Moram da updateam YouTube. Imate uzvičnih rez za novu rezoluciju, ako vas zanima, znači igrat ćemo solos. Samo da im... Kako ću se snađem za ovo? Sve radi, samo moram da ovdje na uključim na ove... Evo, inače vidite, znači 100 tier. Samo da ovdje moram da malo ažuriram YouTube. Pošto je zastarao. Da bi mogao lepo da mi radi live i to. Igramo solo. Tako da. Ovo je onaj robot skin, ne znam, nisam pokušao da ga dobijem. Ovaj pikik sam dobio, tako da, eto, koristit ćemo VIP, to ne znam, VIP plaša ili nešto drugo. Zavisi. To je stvarovatno VIP plaša, ako mi je sad uključen. Mislim da jeste, koliko sam video. Tako da. Pošto ima 3 vina, 2 squada i 1 duo, tako da. Da smo bolji i bolji. Aplikacija nije instalirana. Ažuriranje aplikacije, dobro, tamo. Retail. Idemo. Malo kasnije ću već da čitam komentare. Ova nova rezolucija je baš dobra. Evo, 1280x1024. Ovdje još neke setting. Bi mogo da nađem nešto da mi pomogne. Opa, zajebao sam se. Onda ga instalira. Čitam na maminom, ali moj snima facecam, tako da. Eto i mnogo mi frame dropa, ne znam zašto. Kako koristim moje custom rezolucije. Ali dobro, vi to ne vidite. Tako da. Mislim, meni je bitno, ali vama nije. Pošto. Ne mogu ništa sad ni da pogledam, niko gleda ni da li uopšte neko gleda ni ništa. Pošto sad ćemo da imamo tek. Facecam je ovo najbolji trenutno koji mogu da imam zato što mi je. Zato što mi je zajebana ova. Pošto sam zajebao. Čut, a što maš me pitan? Što nemam kameru, a... Samo moment. Dođem na live i to. Opa, 9. Samo da... Da ovdje ne umrem od ovog lika. Vratno je neki retard. On meni ovdje baca bombe. Primetio sam ja to. Idem brzo na... Nema njega. On vidi mene. Ako mrzim kad nemam pump, brate, jo, ovo je mnogo. Inače, prestavam koristiti taktika, ali opet koristim pump, tako da, eto. Evo ga. Zbago stream. To mene sada zanima zašto. Ne znam ni ja. Zbago se fort, da. Pa samo refreshaj. To jest moram da... Ne znam za šta se desilo, brate. Zalogo stream samo jednom. To mnogo... Brate, ja ne lagujem, nego... Jebika. Znaš šta se dešava? Znaš šta smrdljivi stream laguje? Sada mogu ovo da minimizujem. Šta radi on te, bra? Ne piši da dropam frame-ove.
Aj restart, stavit ću 5000 ovih i restart stream. Niti sam imao neki ping ni ništa, ono veliki sad da bi mi zabao stream, ono nemam pojma šta je ovo, niti dropa ni frema, ništa brate. Baš ono ništa. Bez razloga je samo zabao jednom. Dobro, sad će valjda da radi. Samo da se je u dobroj rezoluciji da ono 720-60, to je to što je bitno. Sad valjda neće da zabada, to je to. Pa 103... Ovdje nisam ulogovan, ovdje sam ulogovan na pak i tako da jebi ga. Ne mogu ni da dajem modove ništa. Sad ne laguje, ja mislim. Pišite sad nešto. U chat. To je to da mogu da čitam i to je to, brate. Riski, daleko od riske. Idemo kroz ovaj krug i to je to. E, jebemo mater. Idemo u lazy. Ne veze. Okej, sad pa da vidim. Jel dobar facecam ili... Ne, ne znam to. Mislim da je baš onako top. Mislim, ne može biti to, pošto je epoch game, ipak ono, znaš, treba mi i kamera. Ali ovaj, za ove uslove je odlično. Odlično. Evo, opet je zabao. Sad mi se promenio jezik na tastaturi. Mada, sad sve ide tebra, kako treba. Ne može bolje. Ovaj srpski jezik. Mnogo mi se zajebava, iako ne bi trebalo, mislim ono, meni su stepenice na Y. A da, zato meni, ali, zašto onda? To mi sad nije jasno, brate. Ako su meni Y stepenice, kako onda može da mi se uopšte desi da ako mi se zameni srpski jezik i engleski, ne budu na X stepenice, to je bukvalno nemoguće, ono X i Y. Ovdje moram klinam, ovo samo da... Debil Konstantin, šta? Ovaj će umreti sad, samo ne znam. Da. Ja sam pro. Jedino što imam ovaj zeleni smrljivi je jar. Bez taktikala, ali idemo jolo, brate. Šta sad? Dajmo, sad mora i ovo se sruši. To. Što više i što glasnije se čuje, ako možda provučem što veću pažnju dok imam samo AR. Opa. Ove stvari ću prihvatiti vrlo rado. Odakle? Nemam ni shotgun. Kako sad ovo? A jesi se napalio, a? Rešću ga. Da, sedmorica. Ajde ako može sedmorica. Da, mogla je sedmorica, iskreno, mogla je. Kako mi ne reka kad nemam ni pump, ništa, bur. Ništa nemam. Imam kalaš, brate, na blizinu, jesu oni red, kako se uopšte s tim može na blizinu? Skako sam, ali dobro, dilao sam od 188, 90, nemam pojma. Dobar, sad ne laguje, to je bitno. Malo treba da se, sad malo i dropa, tako da.
Znam gdje mogu da idem, brate, bukvalno pored svih mjesta, ono. Idemo retail, pa ako umrem, umrem, šta sad? Samo prolazim kroz ove krugove, dobit ću one... XP, to je to. Sedam. Idemo na sivi, onaj house, dog house, tako kaže da se zove. Ja ne znam. Ko će prvi na dog house? Od svih ovih, a ne, ovo nije dog house, zajebao sam se. Skroz sam se zajebao, ona tamo, skroz ona tamo kuće. Na vez, ovdje ću ja. Ovdje isto ima chest. Jako mrzim ona kad, kad oću na neku kuću, tu već... Evo, i sad... Ja sa six shooterom treba da igram. Najgorim, bukvalno... Najgorim, reklo bi se taktikalom u igrici, pošto je manje više jesam taktikal. Samo kad bi našao pump. Ne, nema pump pump. Tako se umira ljudi. Lagan umiranje. Sada ako umrem, vidit će da sam retard. Imam six shooter. Iskreno, brate, gdje to ima? Onda ovdje sam morao sa AR-om, čovječe, na 5,5 metara. To je najgore kad nemam, ono... Dečko leti. Ćemo mi to da rešimo. Debra. Odakle? Igram ko retard. Imam najgore puške. Burst smrdljivi. Imam... Dobro, SMG, okej. Smrdljivi burst imam. Imam smrdljivi... six shooter. Ne zna se koja je gore i smrdljivija puška od koje. Dobar, dobar damage ima ovaj burst, a? 18. Čak 18. Pazi, imam sve na low range, tako da bi mogao i da ga napadnem. Ali neću. Pa će vidjeti. Gdje su njih dvajci? Fino. Gdje? Da, da, bugim bombu maj... Neću. Baci majci. Igra. Biću toksik sve dok su oni koriste toksik stvari, druže, u igrici. Iskreno, bugi bomba je jedna od najtoksičnijih stvari u igrici. Treba li to da dodaju uopšte? Gle ovog dečka. Nema ljudi, kalaš zakon. Tako win on retail, onako jedno, lagano.
Lagano vidim retail, s 2 kila. Mislim, ne znam da sam još, ne znam, mislim da nema još više nikoga. E sad ću da bacim ove sting bombe, pošto ono. Ne trebaju mi. Ovdje ima nekog. Idemo ovdje u corrupted area. Nije su lutani častovi i sve, mogu bi da reloadam. Da, SMG nisam ni koristio. Bukvalno kalaš i... Ovdje nikog. Nice, mislim, nadam se. Šta je ovo plavo? Zeleni pump. Gdje ćemo? Idemo... Dusty Divot. Eno ga tamo. Ne znam koliko zgleda bur. Tri, a tek sad zanimljivo. Tek sad zanimljivo dolazi. Iskreno. Da vidite, onaj dečko tamo nije ni svjestan da će da umre. A ja znam, brate. Ja znam to da će onda umre. Vidite, već sam spremio kalaš. Ne znam gdje je. On je bio ovdje malo pre. Neko je bio. Ovo nije loš gear, ali mi treba, brate, snajper. I onda mogu top 5, lepo. Znači sam umro u Final Fight i to je jako glupo, pošto Oluja me je smarala. Samo sam ono editao da izađe velik me je snajpo sa heavy-em, tako da. Jebi ga. Kako me nervirala gravitacija. Mnogo, brate... Mnogo ne može se skače lepo te bro. Uopšte ne može lepo se skače. Biću full shield nadam se od ovih pečurki ako ih budem našao dovoljno. Koliko imam drva? Slabo, ovo je premalo materijala. Moram ubiti još jednog. Mislim, ne znam kako ti likovi brate ono koje ubijam. Ko ubijam nemaju toliko te bro, nemaju ono ništa materijala bukvalno. To mi je ono brate, još uvijek da neki likovi ne znaju da treba materijale i to uzeti. Ne idem u fight bez tog materijala, mislim ono, osim kad ne landam tek. Ono je već bilo dobrih 3-4 minuta kako smo landali. Što treba da imaš brate bar 100 materijala da bi lepo mogao da ideš u fight. To na samom početku. I to sa 100 materijala ako je neki dobar igrač nećeš moći da ništa uradiš. Što ova 1-10 znači možeš 10 samo ih govno da izgradiš, to je to. Najednom sad ću nafarmati ono što više. Tamo je neka pegla jaka. WTF? Nemamo. A zato imamo najbolju pušku u igrici. Opušteno. Momci, gravitacija zajebava, opet. Kalaš je tu. Da, ovi se brate. Ili da sam ja ne zajebavam za svaki slučaj, nego idem ja lepo vamo u zonu. Ću ja preletati Dusty, ovo ću sutra malo. Kako mogu, ovdje u ukosu. A da, čujem preleteću Dusty, op. Sam retardiran brate, aha ovi su u zoni, ovi su u zoni pucaju, okej. Sad ćemo da pripomognemo tu ako treba neko se ubije. To lagano ide. Ček. Ej, dečko. Ja sam teo da ga kucam, ali lik je skočio, brate, i... umjesto svoje građevine je
odlučio da umre. Tako da ono. Evo, uzet ćemo ovo i lepo da vinamo ovo, bez problema. Šta? Preloše sam išao pampom, ne znam kako. Nisam zaslužio da ga ubijem, ali sam ga ubio. To je ono što je bitno. Bukvalno išao sam ono SMG-em samo da mu srušim građevinu, lik je skočio samo ispred i postavio se sam da bi umro. Nada, imam full drva. Okej, pa nemam šta da radim, brate. Jedino da idem negde balonima. Dobri su ovi baloni, baš su korisni, ono. Može se lepo s njima. Mogu biti od pomoći, baš. Samo zajebano je, brate, ako te neko vidi. S balonima. Treba brzo da reaguješ, inače. Smrt ti ne gine. Ali dobro, ipak samo igrice. Nema potrebe da... Trista. Ne, seri. Koje je drvo? Brate, mogu da skočim. Mislim, ono, space kliknem, nema skoka. Idemo brzo da, da zauzmemo ono brdo. Tu će biti za ono 100% finalno, tako da idemo to da zauzmemo. Imam 1000 materijala i više. To je top. Mogao bi da uzmem ovo, znaš, ali to mu znači da nema zajebancije, nego ozbiljna igra. Ok, onaj drop, želim da budem prvi na njemu. Da nema zajebancije. Glajdujemo. Lik je još jedan tu. Ubio nas obojicu. Aj jebi ga, nema veze. Šta fali Luka, aj ne seri brate. Majki mi. Skinuđi ti mladu, nemoj se raditi za džabe. Ubio bi ovog lika, ono, 100%, nego došao je još jedan, tako da, ono... Da. A? Šta kažeš? Jeste. Šta kažeš? Šta kažeš? Nisam bio 2 godine u riski. Šta kažeš? Šta kažeš, Luka? Šta kako? Sad neću dobaciti, to jest hoću, bit ću i. Ovo malo u čošku gore mi nije dobro što mi se vidi. Da, dečko će stići definitivno pre mene.
Ova, jedan skako on, brate, majke. S čime taj ide, ba? Taj pas tom ide 100%. Ne bojim se ovdje da ću da umrem, tako da nastavljamo. Nastavljamo pravo. Malo pre top 10 umro. Po 5000 put. Ako se to može izbrojati uopće taj broj. Eto, omiljene, dve omiljene puške. Ne se koja gora, ajmo dalje. Sreće pa ima šilde. Duaj ga majmune. Znam, znam brate. Sad ćemo biti ovog. Posle ovog gamea gasim. Kojim rajflom je on mene, druže? Huntingom, verovatno. Pukao samo i to je to. Pošto sam stavio, mislio sam da me ne vidi. Ček samo sredim to. Za facecam. Eto. Eto. Mislim da je sad do jaja. Mislim da je sad top. Mislim da je bolji fejski. Mora malo da bude širi. To sam primetio. Eto. Mislim da je sad to. Eto je to. Zašto mi se strečao mi se, razumeš, ceo monitor? Strečao mi se ceo monitor, razumeš, i onda ne znam koliko treba da im bude. Sad je veći facecam, ali se bolje vidi. Sve. Bolje luka. Pomerio sam sad kameru, onako sad je lepše. 8-8 gledas, to je to. Koje su to slušalice, druže, šta pričaš, Logitech G403? G403, izvinjavam se, ja piše. Naravno neće fokusati. Da, lepo sam ja to pokazao kameru da se ništa ne vidi. Zato što ne znam otprilike ovaj... Ne znam otprilike koliko je... Ujebote, odavde već... Ovde moram već da glajdam. Otprilike. Što je sad ovo crno? Aj reci, što je sad ovo crno? Glupi Fortnite. Brate, bit ću sam, 100% ovdje. Full screen, znam, brate, zajebao sam se. Samo da landam, pa ću onda da probam to da sredim. A ja sam landao, brate, dobro. Top sam landao. Na ovu žutu ću landati. Nadam se da nema ni jedna budala. Pa naravno, nema niko živ. Onda ću ovdje gore. Sad ću probati da sredim to. Gasimo ono. Prvo gasimo scenu. To. I sad da probam. Radi li sad? Vidiš, nagrađen za pump. Eto.
to. Ne znaš što sam sad popio slurp. Evo, viš koliko sam retardiran. Mesto sam ga čuo kasnije. Popio sam ga odmah. A dobro, dobit ću ja sad pun kao ovde stvari, iskreno, ono, tako da. Nema nikog za mene. To je do jaja. Sad je, brate, mnogo bolji facecam, iskreno. Ovdje ima još jednu sobu. To jest, ne, gore. Ovo me najviše iznervira. Svaki put bura se. Ovih smrljivih druže SMG-eva više nego drveta. Vidim. Dvojka. Vidi šta radi, on stalno builda one ispod zemlje. Koji kunac bre. Dobar. Manje više se isplati light. Ova najbolja rezolucija luka, ako hođeš, neki stretch. Ovaj minigun je zapravo do jaja, brate, puška, baš neki dan sam uzao kill. Baš bilo dobro. Poruka izbrisana, šta je napisao Marki? Ako bi bilo top kad bi mogao ovako svaki, ne bude facecam, ali... Teško da što moram da telefon postavim u identičan položaj kao i ovaj, kao i ovo sranje. Uf, sad sve imam, brate, bukvalno. E, ajde, Luka, da nosim 5 bandaža ili 3 minija. Ili da uzmem ovaj kalaš, mislim, to će se sigurno desiti. Ne. Znači, kako sam išao bez gledanja, bukvalno mogu sam i chest. A, vidiš. Sad ja moram da reloadam, što sam kreten. Znači ja streamam u sobi s facecamom, tu je još ljudi sa mnom i niko se ne čuje. Bukvalno nevjerojatno dobar mikrofon, mislim ono nije nešto sad perfektno, ali je dosta dobar. Bukvalno ne čujete nikoga, a dosta ih ima, mislim dvoje. U dnevnoj sobi, tako da ono, mislim pre kad sam streamao s facecamom nije bilo nikoga. Ovo je prvi stream da ima nekoga, zato sam morao baš da se potrudim, ono baš da se niko ne vidi. Ne mogu toliko da pričam, baš mrzi. Gledam da neće neko da uleti. To ne bi bilo lepo. Dobro. Ko je tako? Neće se mi ti Balkan. Druže, lik je 2005-o, verovatno, skontaj. Ovo, i sad se vratim po onaj još jedan big. To je to. A boli me uvo što, znaš koliko me zabole što će praviti meme, brate, baš me zabole. Znaš koliko, brate. Druže, mene da je to zanimalo, ja nikad ne bih stigao do 30 kanje na onom kanalu, ni. Znaš koliko me boli, kurat, brate, ko će što da mimoje. Baš samo gledaj da mimo i to je to, bukvalno. Kapiraš, ne interesa me i community me baš nešto toliko ne zanima. Streamam zato što mi je zabavno da streamam dok igram. Niti pokušavam nešto pozivam, ono, želim da me gledaju ljudi, nekoliko vas, ono. Kaže neko ko zna da igra šta da popravim i to je to, brete. Znaš da ne streamam više da bi išto postigao, ono, od toga. Ne potrebe, brete. Ne znam još lik me ne zanima, možda mimo je do sutra, brete. Čuje se TV.
A vi šta sam sad uradio, ah. Neće se čuti tebe. Eto, fail. Aha, okej, okay, nije fail, do ja, da mogu ovo da lutam. Šta ovdje ima? Mislim sam se zajebao. Okej, okay, okej, okay, mogu i ovo da pocepam čak. Lako, sad samo trči. Mogu i ovo. Niskoren. Dobro, ne zanima me, razumeš? Evo me zanima, će se vidi. To jest neće na druge strane pošao. Da samo se senke vide, to je dvije. Nadam se da se čuje TV. Da se ne čuje, mislim, toliko. To je do mikrofona, smanjit ću ga onda. Trao bi mi onaj starter pack Luka, znaš brate. Sad mora da se kupi da imaš povezanu karticu na tim, na tom PayPalu. Na kom je ovaj... Tu moraš da imaš povezanu karticu. I... Ono... Moraš da imaš povezanu karticu da bi kupio sad ovaj starter pack ili ne moraš, pošto nisam ni pokušavao. Nemam 5 dolara PayPal, tako da ono, maš. Ne bi trebalo, mislim, ono kad priča s nekim na Teamspeak i to, ne bi trebalo se čuje TV. Nikad se ne čuje, razumeš? Ajde, ispričaj, šta si teo Luka? Sad ću ogasiti posle ovog gamea, pošto sve jedno, ono, niko ne gleda. Tako da. Sam tebe još nekog lika, tako da, možda Teamspeak i to je to. A, Luka. Mora da si ima povezana kartica na PayPal da bi se kupio ovaj starter pack, napišite vam to u chatu. To je to. Samo još to mi treba i onda dođi, dosta je kasnije ako budeš mogao. Mora, ej jebika. Može se jednog istog PayPal da se kupe 20, ti sebi kupio starter pack. Bogati. Mrzim me ovo da igram više, sad ću da ugasim stream, igram ovako. Može sa dva, pa dobro, ako bi mogo da mi kupiš, bilo bi da je, brate, ono, 5 dolara ti je to, šta znam. Treba mi i za Battle Pass i za taj skin da je, ono. Mada ne vjerujem da ću kupim Battle Pass, ako bi imao 900 V-Bucks. Dva, tri. Ti će da dobiješ kill. Mnogo sam neprecizan, Tebra. Tebra, skači. Ne.
jesu. Ne, sad imam, znam, dosta budem precizan, brate. Znaš, baš onako. Sa kalašom. Esi mora, baš. Imam ga. Znao sam od početka da ga imam. Pre nego što sam mu dao ovaj headshot, znao sam da ga imam. Znao sam da ga imam, brate, zašto ono... Ali ne mogu pump više, majke mi. A ja sam bio zapravo iznad ovoga sve vreme, koji sam ja debil. Ajde ovako. Jebem ti. Eto, gledaj. Sve purple. Samo moment. Nemam ništa na F5, nemam ni trap, nemam ništa, WTF. WTF. Nadam se da nema nikog gore. Jer sam onda dead. Da sam samo dealo pump. Malo sam, bolje sam sad s pumpom. Odlučio sam se potrudim, ono. Nema razloga da... Koris je... Koris je rad. Što to misliš, Luka? Se zajebavaš ili si ozbiljan? Glava. Da. Pa jebi ga Luka, brate, šta ti kažem? Evo, došli su ljudi, tako da ćemo sad igrati. Druže, mnogo me nervira, 7. Više imam 350. Sad kad bi kupio ovo, imao bi 950, to je za ovaj... Kupio bi ili ovo, ili... Al Battle Pass bi, verovatno, ono. Volao bi da imam, na primjer, onog Assaulta ili Commandoa, ili, na primjer, tako neki skin. Ja volim tako skinova, ili Whiplash, nije loš, ali ono, to mi je jedan od najboljih skinova koji imam, i Redline. Red Knight-a nisam upalio dva put. Imate uzvični krez za novu rezoluciju, to je to. 1280x1024 je najbolja rezolucija na kojoj sam ja igrao do sad. Pošto stretch je onako dobar, nije kao... Nije možda kao ovaj... Nije možda kao 1080x1080, nije toliko stretch, ali nije kao 1440x1080, znači našto između. Baš onako. Mislim, 1440x1080 isto nije loša, ali ovo je baš do jaja. Brate, nisam ja toliko neiskoren, te bra. Samo ne vidim, ono, ništa.
Kad god, kogod malo, mislim, malo normalnije razmisli o tome, brate, ono, ne vidim ništa u prozivanju drugih, šta? Se neko ne sviđa, ono, samo ljebeš, što je to. Nema da ga smaraš. Kao retard, razumeš. Gubiš samo svoje vreme, tebe. Na likove. Gubiš samo vreme, brate, iskreno. Ne, nema. Što sam ja pokupio ovo, bre, sve je normalno. To ne znam ni da koristim, tako da. A i onaj, aj reci, evo, sad na primjer, debil poput onog Marki, eto. Mislim, ne želim ono, njega da prozivam sa taša, ali... Ti se nisi pokazao nikome, znači niko ne zna kako ti izgledaš. I da zna, zašto bi imao nekoga po tome kako izgleda, iskreno, šta je on responsiv, ono. Možda ga zebaš, na primjer, za neke ono odluke, nešto što je napravio, nešto razumeš, za izgled. To je baš onako retarno, posebno ako si muško. Razumeš, nema potrebe. Skari taktika, uff, jel su mi se poređali, buraz. Idem ja sad gore, ovo da uzmem. Ne znam samo gde je lik. Ja bi te zanimljeno da ti radi Streamlabs. Pa radi mi Streamlabs, ta bro. Radi mi. Ne znam odakle ti to da mi ne radi. Nešto mi se stvarno zajebavi ovo usta, suva su mnogo. Zajebavi mnogo. Vidio ovo budalo. A vidi, ne, nisam mogao da stavim. Amo ti. Dobar, ne vez, poziv po haker. Ja barem ne mogu. Šta? Šta kažeš da ti ne možeš luk? Bogat. Ne radi mi Streamlabs. Ne znam zašto. Nemoguće da ne radi te, bro. Ne znam zašto ne bi radio. Poz haker. Evo, volim i iSkin, na primjer, da koristim. Aj, mi je baš to iSkin. Mogu sam i suo usta, te, bro. Moram da popijem neku vodu, nešto. Streamlabs. Znam, razumem. Ne znam zašto mi ne radi, brat, iskreno. Evo više ovakve skinove volim, mislim ovaj nije baš nešto ono posebno, ali dobar je. Uglavnom lično default, ali nije default, tako su mi skinove najbolje, naprimjer ovaj sudija. Ako me možeš kapirat, uglavnom omiljeni Renegade mi je, omiljeni mi je, odu učiti, dođi majte. Uff, daj bi se malo da idem. Igra neka duo sa Jacksom, pa naravno, brate. Igraćemo ja i Jacks. Ovo nije perfect land, mislim otprilike jeste. Evo, i kako sad ovaj ovdje debil, smrlji, smrad, smrljivko tako blizu riskiju, smrad onaj. Dobro, ja ne kapiram nikoga koji su ono usaru, brate, kad vide da li neko ide u riski, ili u bilo koje drugo mesto i samo skrenu, ono. Ja volim kad vidim da ide, mislim, dosta liko ovo mesto koje ja volim. A ovdje, zašto znam gde mi je gun i brate, odma. Mislim, ovdje uglavnom landam kad idem riski. Sad se nisam zajebao definitivno. Najbolje što može ovdje dva česta.
Ovo je isto do jaja, brate, baš do jaja. Igraćemo duo Ajax. Umalo. Malo mi laguje, to jest ne laguje. Lažem. Šta ono, slurp? Kako me nervira kad mi ovako suva usta, brate. Znaš kako bi, samo mi se onako, kad dođe i zatvorim, zalepim se. Dobra, šta radim? Nisam, prvo, nisam popio slurp. Drugo. Kao da sam retardiran. Nisam popio slurp. Nisam gradio, vidio sam da gradi. Mogu sam da ga lagano outbuildam, samo bi mu stavio onako rampu ili tako nešto, brate. I usrobi ga. Brate, ne, ni, bukvalno najgo, ovo mi je najgori fight u dugo vremena, brate. Najgori fight koji sam odigrao baš dosta vremena. Malo priđem ovdje da bi se vidjelo. Igrat ću duo sa Jacksom, logično, kada on bude hteo da igra. Znam sa što mi se daš, a bukvalno. Brate, pustio sam u high ground. Koristim max skin. Mogao bih. Mogao bih posle ovog gamea. Dobra ideja, dobra ideja. Boy sick boy. Subajte se ako niste. Da, i lajkujte livestream, logično. Mislim, ono, nemoj da... Svi lajkujte livestream. Sad ćemo mi ovdje malo burstom. Uf, dosta ovo daje te, bra. Znaš da daje dosta. Rešio. Idemo. Sive puške. Luka vidite u... A Luka otiše. Da se stavio tako. I onda ako umrem. Lez. Jebra, koliko healtha imaš. Samo me to zanima. Mislim, iz kojeg si, iz koje si ti priča došao. Kako ovo, brate? A sva, sva tri puta sam ga pogodio u glavu, nisam znao da li se shield ili... To ne valja od ljudi. Znači, ne valja za svaki ti tekst, max... Max tier sam sada ova, ovu sezonu Battle Pass, jebra. Ovo mi je prva sezona koju igram, tako da ono, opušteno, brate. To ne igram celu, nego sam igrao max. Evo sad, već izgleda dosta bolje. Ovdje ima lik. Ne viš koji sam ratar. Znači sad idem, materijale, pogledajte materijale sam. Koliko sam rasijan? 30-59. To mora sad odmah da se ozbiljno uveća, inače umiremo.
tri put sam ga u glavu taktikalom, bukvalno. S taktikalom nekako bolje imam nego s pumpom. Zato što taktikal ima širi onaj kao spray kada pogodi nekoga. Fama se govno, što da ga zamenim sa normalnim. Nemojte nikog share. E, da počet streamati, znam. Tu si Luka, to je to. Luka najbolji mod. Mislim, jedini mod koji mi je na streamu. E, ostali kretan, ima svi da izgube mod. Boga mi. Svima skidam, svima. A i Jax druže nikad mi nije na streamu. Ja njemu svaki gledam. Zato će njemu da leti mod. A ja njemu moderatam druže, znaš kako. Mislim, vidio si onako. Uvek ono pišem, ono. Lajkujte stream i to sve. Rater ne možda mi dođe jednom na stream. Kurac. Jedan mi ide sad nervira. Ne zeri Vase Camp, druže već 4-5 stream. Možda pogledaš što su na kanalu. E, da drugovi. Zvonica će uskoro. Ja imam sve što mi treba. Samo AK, umjesto ovog sranja. I ovdje 590. I ovdje heavy sniper. I ovdje heavy shotgun. To je sve. Bukvalno heavy je ono... beskonačno puta bolji nego pump. Mnogo je više accurate hita ima. Bar se meni tako čini kada ga koristim, ono baš puno skida. Liku sam pre neki dan 150 skino heavy-om, ne pametim da sam tako nešto uspio pump. Baš sam ga u glavu pogodio onako lepo. Mislim ono samo ti što je legendary weapon, ono kapirate. Legendary epic weapon, tom sve govori da je... Ej, kako sad ovo, aj majke ti. Znaš koliko me ovo iznervira? Luka igra i duo. Igrat ćemo sa Jackson 100% opuštenom momci. Sa Ivanom, možda, ako ga budem zamolio, šta vtf, uvlačiš se, da igraš duo. Ode lik, tako mi se bar čini, ne. Ovdje lik 100%, uzet ću jabuki. Još jedna. Opa, konzum 5 apples. Tekam full damage namjerno, neću, sam vrat. To mi je challenge. De, inače Luka, gdje treba da gledam ove challenge, majke ti, ja ne znam brat. Okej, sad već imam dosta materijala. Za ovaj period. Nemojte nikog share, aha, okej. Ajde pišite nešto u chatu. Da čitam, da mi ne bude dosadno. Ono ga često. Jes Mara čovje, Mike, imaš kad si u lobiju... Al, ne mogu da ih nađem, razumeš? Ne znam zašto uđem u challenge, i onda mi izađe neke liste, neke gluposti. Ne znam se snađem još uvijek u tome. Mislim, hvala što hoćeš da pomogneš, ali sad ću da uzmem ovaj zeleni AR, na primjer, ako ovdje ne bude scar. Pa neće biti. Tako da ćemo uzeti ovaj zeleni. Ne znam gdje je. Ne, ne, sad ćemo. Sad ćemo rešiti ovog lika. WTF. Nema, idemo odmah build fight. Nema, dečko. Znači, letim. Hvala za sve. Hvala za ovo. Hvala za ovo. Imaš week 1, 2, 3, 4, 5 i ostale vidjet ćeš. To sve treba se ispuni. Da bi dobio ovaj week 7. To je baš ranje, ono. Nema šanse to da igram sve za sezonu, sve jednu sezonu da ispunim, bro, to ono. Nema šanse. Zanimljivo je gledati ovako, mislim, nisam toliko loš, znaš. Može se desiti da vinam lako, a ne vinam onako uopšte. To je zanimljivo, mislim. Malo još da budem bolji. Onako mi se desi da vinam, na primjer, 2-3 gejma. Biće zanimljivo, brat.
baš za gledanje. Kad bi napravio neku playlistu, neku muziku, to bi bio do ja stream. Sam naletao onom liku na glavu, a lik je retar, mislim nije retar nego nazad igra. Vjerojatno mu ono igri sprdnje ili tako nešto. Ne zanima me li iskreno. Važno da sam gubio. Ovdje neki lik, ovdje kad je lik, ako je ovdje lik. Baš je onako retardiran, a nije. Idemo sad, brate, nikada nije ovdje bila, znači kako igram. Nije bila ovdje. Sad ćete vidjeti ovaj trik, gledaj sad. Gledaj sad ovo, op, na ovo. Na ovo, op. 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 Eto, magija. Opa. Znači to da bi dobio neku boltom u glavu. Reload. Bukvalno 1 mm pored glave. Znači ovo je bukvalno jedan od najnesrećnijih momenta koja sam imao do sad. Ne, pao sam. Evo, ubit će me. Baš, ovo je baš gej, ovo je baš gej. Da, da. Bio sam ja u zoni Tebra, nego ono likovi sa 100 metara. 100 ovih različitih mesta i to je problem, brate. Jel ćemo još malo. E, čekaj. Evo, ovdje, challenges, week 1. Land at the jungle junction, 100 XP. To će biti full week 1. Šta je ovdje? Deal damage with heavy sniper. Week 3, final stage, search a chest in Pleasant Park, visit Lucky Landing and Tilted Towers. Idemo u junk, da završimo ovo. Idemo u junk sad. Idemo u junk. Eto je to. Idemo u junk, Tebra. To će biti do je. Sada će biti dobro, u džanku. Tebra, idem ga malo nervira. Lajkovali ste livestream, to je bitno. To je neki stretch, neki fazoni. 1280 puta 1024, proveri. VTF, malo se približim. Ode, pošto mi. Koliko kasnije live? Čekaj malo. Ufalj ovaj dajer, sad ima široka leđa na ovaj stretch. To neki stretch neki fazon, ja. Da, dečko. Dečko nauči prvo što je stretch, pa ćemo da razgovaram. Idemo junk junctions. Ovdje je Pleasant. Idemo i lutat ćemo često Pleasantu. Da li ćemo da uspijemo dva? Ovdje moramo prođemo kroz neki krug. Ovaj, na primjer, hop. Jedan. Ovaj drugi. Ovdje, ovo je junk, jel' tako? Opa, dečkić idu u junk. Koliko ste platio taj jac? 10 eura od brata Edina Mujčića. Evo ga. Op. Idemo, idemo. Ajmo. To je to. Brat moj. Ovdje nisam bio dva puta. Okej. Ovaj pickax mi je jedan od boljih u igrici. Šta ti misliš, Luka? Ajde iskreno. Jel full access pa da? Mislim, on mi je dao. Mail je njegov, ali on nije ušao ni jednom. Tako, ušao je samo kad je trebao da snimio onaj klip.
za one free battle pass tirove, pošto sam mu ja dozvolio, pitao me je za mail za šifru, pošto on nema ni više ni mail ni šifru tog atisa, ja sam mu dao, to je bilo još pred nekoliko dana. Da, lik ima pump. Ne. O majko, samo sam imao. A daj. Dobro, i šta Jocki sad? Eto, hoćeš sad izgubiš moda? Aj reci, a šta izgubiš moda? Hoćeš da izgubiš moda sad, bogati. Ajde reci. Što piše šta je? Si retard. Opet nisam otvorio nijedan čest. Da treba da otvorim u čestu u ovom sranju. U Pleasantu. To idemo sad. Ovaj pickax mi je baš dobar. Šta kažeš ti, Jocki? Iskreno, brat. Pickax da je. Nisam mogao ovog lika da ubijem, ono. Sad 3 vina. Napravi komandu Jocki vin i stavi 3. Ako ne budeš to uradio lepo, idemo sad Pleasant. Tamo nikog neće biti tebra. Pogledajte gde je. Skroz daleko Pleasant. Iskreno lom jaja kakav je, brate, baš dobar. Baš da je pick. Dobar je kao i Reaper. Reaper je top, ali ovaj je isto dobar. Ali onaj i neki Rex, tako nešto se zove, baš onako dere. Idemo odmah da lutam onaj čest u Pleasantu. Da ću dobaciti, naravno da ne, jer sam klošar. Vince. Uzvičnik Vince i onda stavi 3. I stavi 2 duo, 1 solo, 1 squad, 2 squad i 1 duo. To je to. A u fora u tome što nisam dobio carry, jedan sam taj squad imao, oba sam squad imao po 3 kill dok su ostali imali. Sad mogu i da umrem, ali to ne želim da se desi. Ali je loš lik, brate. Vince, ne X3, te bra. Ne može Fortnite Tracer, pošto sam ja kupio Daddy account i on ima već 43 vina i sve je njegov ono KD, tako da ono, ne može. Ako bi mogli da se resetuju stats negde, onda bi bilo dobro, ali onda bi izgubio ova 3. Zašto je još uvijek 6? Aha, a ovo je sad još uvijek 6 od 7. Ovo je treba da... Landed Tomato Temple. Te bra, ovo je sad... Ne može Fortnite Tracer, vidiš sad da razumeš zašto. Sad ti je valjda jasno zašto. Neću sad da radim te challenge, sada ću lepo da igram. Pogođen. I ovaj je... Da. Tako je, i samo ćemo da dodajemo. Pošto nemam dosta vinova. Bravo. Uzvičnik Vince. Samo ćemo to imati pošto KD ne može da se izračuna.
Mislim, ne, da, ne može bukvalno tako da ono. Idemo od hurite, neki kill, neki kill. Da, da, sklonite se, sklonite 3. Kako sam bio hype-an kad sam uzao prvi squad, te bro. To je bilo prošli petak, na prošli petak turnir. Sad sam dosta bolji preču već. Mada ne mogu ono solo. Solo uđem ono tipa jednom možda u top 2, 5-6 puta u top 3 dnevno i jednom u top 2 dnevno. Mislim, bio sam, ja, mislim samo 3 put top 2, a top 3 bura ne mogu da izbrojim bukvalno. Znači 40-50 puta. To su sve mogli biti vinovi. Najviše sam rageo jedan top 2 kad sam imao 6 killova. Pošto sam ono baš zaslužio, bukvalno ono od top 5 do top 2 sam sve ja ubio. I lik me ubio s RPG-em, ono mu mater. Nema veze. Ovdje bi trebalo da bude chest. Evo ga. Ludi ocke. Dobro, šta je s ovim snajperima, nek ga duvaju ono... Traja mi nešto. Dobro, hoćemo umjesto ovog pištolja. Mada šta mogu? E, možda, jel gotovo, jel gotovo to? Utišaj! Čuje se sve ovo VIP reklame. Okej, sjajno. Ovaj kompjuter ne treba ovdje da bude više, u ovoj sobi. Šta ću ja sad s ovim, ajde. Bogati, ako popijem ovaj, šta sam uspeo? Ništa. Ja sam uzeo 35 i rafri. Okej, ovdje je chest, čujem ga. Marš napolje. Ovdje je chest sa desno. Meni matematika služi, a ne služi me, a služi me. Eh, sad će ovo biti fun. Ovo će sad biti fun, ljudi. Druže, čujem neko prilazi, samo ledavi klik. Gdje si pošao? Dobar je što ovako meni, ja volim veliki pikex kad vidim. Bukvalno nemam ni taktikal, ni pump. Samo će biti minigun, ono, u potrebi. Ovog lika hoću da ubijem minigun. Ode lik. Šta sam ja uradio, tebra, ja nisam normalan. Nije, o, burez, ovo nije trebalo ovako da izgleda, nećemo mi više onda koristiti. Ovo, šta? To je useful, useful znači da je korisno. Verovatno si mislio na useless. Nije useless, brate, sad si video. Sad si video da nije useless, tebra, a... Da je vrlo useful. Ali je jako teško kontrolisati ga. I mnogo sa ovih gubi metak. Kad ste... Bukvalno. A loše sam imao na početku, ali tebro nema veze. Bukvalno 5 puta ga pogodiš, ubit ćeš ga. Ali opet ne smiješ da se prepustiš ko reta. Aha, okej, ovo mi se ne sviđa. Vraćamo se. Lanu nas vraćamo u retail. Idemo na ovu kuću. Opa! Opa! Kalaš mi je omiljena puška sada. Mislim, najviše se obradujem heavy shotgunu, ako ćemo iskreno. Kad ga vidim, a pošto ga retko nalazim. Ali, volim. Da vidim i ovo, brate, ovo
Ja mislim da ovo je jedina puška u igrici sad koja, a nije, nije, postoji ovi obični, ovaj je, na primjer, šta ja znam, postoji burst, ovo, burst, običan AR, i samo i kalaš koji imaju ono kroz sve baš raritije. Pre je bilo mnogo više pušaka, ono sad samo te tri, ja mislim, imaju. Ili sam ja nešto po, ono, mislim da nema više od tri puške. Toli, ono. Mislim da Bolt ima plavi, ljubičasti i legendary. Mađe legendary nijednom nisam vidio, iskreno da budem. Ali zato mislim da ima, da ovih ima svih pet. Kalaša, to jest, sad ne znam, mislim da nema common. I zeleni, ne znam, ne znam, ne znam stvarno. Ali za Scar sam siguran. Pošto Scar, common Scar vam je običan, ona je ona MK, obična. To sam siguran i za Burst, također sam siguran isto da ima svih boja. To je 100% tako. Da, Scar ima svih boja, pošto ti je Scar, Scar ti je zapravo legendary onaj AR. Tako da računaš da za sve boje postoje Scar. Mislim, samo se zove Scar, malo jeste drugačiji, kao i što je, na primjer, Famas drugačiji od Burst, ali to su ono, sve uglavnom iste puške, samo drugi rariti. Da, okej, samo da AK. Te bra, ne treba brže da puca, mislim, onda bi bilo previše OP, ovako, ovo ti je realno, ovako kalaš pucaju i u stvarnosti. Evo vidiš, ovo je Burst i imate onda ljubičasti Famas, što vam je isto Burst, znači, uglavnom samo je fora da isto piše. Naprimjer, kad vidiš Scar, ljubičasti on, ali piše Assault Rifle, tebra. I imate skraćenice, nemam pojma što znači, ali uglavnom AR znači Assault Rifle i iz tog Scar. Razumeš? A Famas, nemam pojma, Famas je nešto. Zašto se zove Famas? To nemam pojma, iskreno. Nula solo. Znači, modovi ćete tu biti da editate. Na streamu ako budu vinovi. To i ocki hoću da radiš. Ako nas snimu bude vinova, napraviću neku playlistu i nešto. To je to. Jako se čudno osjećam trenutno. Ok, evo ga. Ok, ono se sruši. Ne znam kad može ovo da se sruši, kad ne može. Ono, to mi jedino nervira u fortu. 1200, 120 FPS-a na ovo mi je omiljena rezolucija, bukvalno. Mislim, 5 prema 4 sad, napravite onako da vam bude okej. Možete, na primjer, 1000 prema 800 ili tako nešto. Jasko je glup, on stavio 1280 puta 800, umjesto da stavi lepo 1680 puta 1050, razumeš? Dobio bi isti, iste veličine bi dobio likove, znači iste širine i to sve. Samo bi mu bilo oštrija slika, ali on je glup, on ne sluša. Mislim, nije mi pročitao tad poruku kad sam mu to napisao. Uglavnom, treba to da uradi. To bi mu bilo onako... Isto bi imao on, razumete, po težini da... De? De? Aha. Aha, okej, nemam pump. Aha, okej. Okej, ovo mi se sad prvi put desilo. Mislim, nisam sad fasovao puno, ali ono, mogo sam. To je problem. Ovaj gej ne smije da me napadne ni nakon što sam mog fight. Znači, bukvalno sam ostao bez kara, ja ono gledam WTF, znaš, šta se dešava. Gledam ono šta se dešava, znaš, bukvalno ne znam. Ali dobro. A da prestanem ja više ovako da smaram s ovim top 5, top 4 i da lepo vinam jedan gejma. To je bilo baš onako top. Još ovdje kad ne bi bio lik. Ima. Ima, nema. Ne znam. Nema. Okej, idemo. Idemo u zonu. Ovdje neko ima, sigurno. Ne, pa šta sam joj radio? Ne, ovdje je lik. 1x1. Nije. Imam snajper, imam. I opet nisam u zoni, jej. Opa, ovdje. Ovdje. Ne.
Ne, ovdje je lik isto. Zajbo me. Odakle? Mamo vam jebem. Nemo što heal da mi skinete. Na finjaka. Mala. Da. Dečko! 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 Ej, dečko! A što si lego? Te bra, mislim ono. Što si lego? Aj reci. Iskreno, ja mu rekao lezi. Lik lego. I šta sad? Kao on će da glajda, budalo jedna. Ti ne znaš na koga si glajdo te bra. Vidi, ovo smrljivo drvo. Ovo da ojačam. To je to. Samo u zoni. Gdje onaj klošar? Samo je zanima ona klošarčina. Aha, ti si klošar šta? Ti sad ovdje neki klošar. Do, hoćeš. Kakav skar, dečko, jesi ti normalan? Da, jako skočim. Znaš da je na onu stranu zona tebra. On je tu. Okej, brate, ja mogu da čekam, znaš, nije meni problem. Nemam neki, evo. Hoćeš. Te bra, ako mi bude uzao kill, jeba ću mu matra. A ako budem rašao? Ovdje ćemo staviti, to. Aha, bit ćeš klošar. E, dobro, onda ćemo se fight. Onda ću te ubijem. How? Ajde po... Evo, i gledajte, sad, ovo je retard. Znači, ovo je dečko bolestan, razumete? On, i šta bi ja sad s Epic Scarom uradio, jocke? Svi ono kako sam ja njemu skidno sa kalašom. 60 lik se healo, brate, ko najgori, onaj smrdlja. Glup si, jocke, neću Scar da uzimam, razumeš? XP, okej. Ne pada mi na pamet da uzmem Scar, znači, kada... Kada imam, kad mogu da uzmem kalaš tebe. Ti nisi normalan. Bukvalno nisi normalan. Kaj je brzi, quad launcher brži od onog drugog, sad mi mozda kako se zove. Samo čuješ nalete pa što onda koristi svaki... Pa logično brate, ako je tactical brži od pumpa, a ako je quad brži od RPG-a, što onda ne koristi brate tactical. Mislim, onaj lik je malo pre lego, baš onako fino. Kad sam ga tacticalom. Špicio. Ja ne znam jednu činjenicu ljudi. Moment samo, da vidim koliko imam posto na telefonu. Čekaj. 7%. Okej, sad ću morati da završim. Što se tiče facecama. Gašću mi se telefon. On ima se sad lepo namestio. Evo ga.
Znači, evo vidite koliko je meni telefon propao. Znači, ja sam streamao sat i po vremena, on ima 95%. Ne, sat vremena. Znači, za sat vremena snimanja 485 videa, on je se ugasio. Znači, on je završio. Tako da ovaj telefon je propast. Nije ni sat vremena prošlo, Burec. 85 minuta, eto. Toliko njemu traje baterija. Znači, vrlo opasno i 85 minuta snimanja 485 videa. Tako da, možete da očekujete lagano gašenje facecama. Sad ne mogu da ga vratim u onaj položaj. Da, ne mogu da ga vratim u položaj, definitivno. Evo ga, dalje to. Okej, okej. Uf, ne valja. Dobra, ja sam retardiran. Sad neću lepo ni da landam. Eto, kako sam lepo stavio. Ovo što ovaj game. Opa! Opa! Aha. Dečko, mi se ugasla kamera, brate, nisam siguran. Crko telefon, da bog da sutra ako može. Nema veze ljudi, nema veze ljudi. Znači sad idemo ovog lika ubijam definitivno. Da ćete vidjeti koliko sam lud. A, nije frame dropalo, sjajno, sjajno. Ajmo sad ovdje da ugasimo facecam. Zato što telefon malo ne radi. Tako, e. Mama. Ajde, molim te malo. Znaš. Gasi aplikaciju i nastavljamo stream bez facecam. Šta sada se radi? Ode facecam. Šta je to na majicu, nemam pojma, neki CPR nešto piše, nemam pojma. Sad nema facecam, jebika. Telefon se ugasio da bog da crko. Znači zapalio se, vrućije. Vrućije. Šta da kažem, znači može sat vremena da snima. A dobro, ako položim nekako punjač, mada zapalit će se ako bude više od 2 sata, tako da brinem se. Ako budem streamao više od 2 sata, zapalit će se, boga mi, 100%. Tako da... Ajmo ovo da uzimamo. Ne, je li to neka bubica, fora, mix... ovo? A, da, ne vidi se facecam, he, ne radi. Nego... Ok, ovaj telefon je... full. Tako sam mogao da povežem onaj i da vratim facecam, te bra. A ovdje nema gdje da se ubaci... punjač, mislim, neko će to sredi da bude. Ne, je li to neka bubica? Ne, to je... to je... ovo je malo kao plastika na kojoj možeš da podešavaš da ugasiš i upališ mikrofon i da pojačaš jačinu slušalica. I mikrofon imam slušalica ovaj koji koristim. Tako da to je to. Facecam se ugasi usred live-a, šta se radi. Tako da... to. Kako je dobar ovaj tip ovo zbrata. Gledao. Dobro, zašto bi 8 dolara da platim ovo? Znači 8 dolara da platim ovu debilsku, debilski taj ples. Mislim, ne bi bacio V-Bucks ni za jedan ples, dobro. Samo ono što zabio Battle Pass. Ovaj pikak se isto, top. Sad ću izgledati onako kao pleb, pošto imam Dyer-a i ovaj... Dobar je ovaj meni. Ovaj stretch mi je najbolji ubedljivo, svih koje sam probao. Kako volim ovaj utišani skar. E, inače, ljudi, da vidite sa diglom šta radi. Joj, to je zabava. 150, druže, 75. Starter, ma ja ću kupit, nadam se. Znači, nadam se, moram povežem karticu na PayPal, Buraz, tako da ono... mogao bi da kupim, brat. Ode facecam. Što mi je mobilni prazan? Kad bi imao, na primjer, neki mobilni s jačom baterijom, bi bilo top, brat. Bilo bi top, brat. Znaš da bi mogao lepo da koristim sve. Mogu bar 3 sata facecam, onako lepo. Lepo, bar da snijem ono 3 sata facecam.
Honor 8X, taj što mi je u donation goldu, 3800 mAh, vidite sve, znači baka prasa ga reklamira, tako da ono, donirajte da kupimo. Opa! To ću morati nešto s ovim Legi Tacticalom da improvizujem. To je sa... E, plavi tac, izvinjam se. Sorry, not sorry. Dobra, ljudi, znači kad sam volao Tactical, jednom sam našao plavi, bukvalno. Sad kad volim, neće mi na TeamSpeak. Inače neće mi na TeamSpeak, zato što... od kako sam ažurirao, kaže... kao... this server... old, kao... this server is old version, kao ne može da mi podrži ovu novu verziju TeamSpeaka što sam skino. Tako ne mogu da uđem na Jax. Aha, oba džuskamo. Znaš da sam znao, buraz. Znaš da sam znao da ima plavi pump i da je mnogo glup. Al te bra, mislim, pretpostavio sam da on ima pump, ali da je ovoliko glup, to nisam znao. Lik umjesto meni da baci bugi bombu. Lik umjesto meni da baci bugi bombu malo i sve pomešao. Bacio i sebi, jebika. Pa zajedno odigrali, otplesali šta smo imali. I brate lik umro, na kraju. Ne znam, jacke brate, ono... Probat ću nekako sam da fiksam ako je moguće. Opa, mini. Nice. Očekivao sam ovo. Opušteno. Odakle? Ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu. Dead, dead, dead. I on plavi pump. Tebra, kakav je oblum? What the f*** bre? Koliko helta? Ne, nje... On je, i on je umro isto. A, zanimljivo, sjajno. Skinut ću da sam i onaj Epoch Cam HD, da im bude još bolji facecam, ali nije htjelo da se poveže, tako da probat ću da nađem neku drugu verziju, mada nema to ništa, ono, sve dok imam ovaj telefon, pošto, evo, vidjeli ste, sat vremena je mogao. I to je to. Sad vremena je bukvalno mogao da snima. 480p video, ko da je nešto, nemam pojma. Ko da je snimao full HD video, brate, pa da se ugasi. 95% ima baterije, brate, kad sam počeo. I dok ne zamenim bateriju. Ja gledam ovog jackita. Jackke! Buraz. Imate komandu uzvičnik Wings. Ako ste za neke pobjede da vidite koliko imam. Ako ne, ne morate. VTF. Lajduj prema odman. Ti bio, ti si druže ratar. Levam te jackke. Imamo 14 lajkova, to je dobro. Mislim, slabo. A znam da je 4-0 bilo na Anfieldu, druže. Liverpool je neorganizovan tim, vrlo loš. Meni se nikako ne sviđa šta oni rade. Oni će od PSG-a da poduvaju tamo. Pošto ih je usralo na Anfieldu da pobjede 3-2, vidjet će šta će da im se desi tamo kad odu. Znači, bukvalno... Ona kada će ih PSG. Ovo čujem ima čest. Sjajno. Dobro, ja mislim da ovo... Prvi put...
Dobro. Dobro. To je to, ne mogu više. Ne mogu više, definitivno. Definitivno ne mogu više. Ajde, dravo. Spider-Man. Yes! Yes, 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 zabagovo je. Yeah.